Pa nemojte, ja sam im rekao prije dok si ti bio sa menom. Pa zašto saborski zastupnici to, oni koji su poginuli, ti ginu danas. A nemojte danas vrijeđati. Da. Pa ko tebe jebe što ti piješ? Da. Znači ja sam uvredio Željka Malnara što on meni kaže nemoj piti. Pa ja bi već kad bi slušao druge, rekao mi jedan, kaj? Pa je li to sve, ne znam što bi rekao. Pomogni čovjeku ako možeš. A nemoj mu otimat ono što... Da. Točno. Šta te briga kako ja živim, kako on živi, kako ti? Doći do takvoga sukoba da to je nikako. Točno, Ševa. To sam se uvjerio i sve danas, gospodin Ševa. Kopaju, lumpuju, sve, a zašto je to? Dajte mi kažite, objasnite mi razlog. Jesmo mi najveći štetočine ove naše pišljive Hrvatske. Pa šta je? Jedan po jedan pa ću vam dokazati da sam ja, što sam bio i ostaću. Nisam nikoga pitao kako ti živiš, kako ja. Ja sam rekao jedan put, neću i više neću. A vi nosite uniforme, nosite činove, nosite sve. Zašto? Ako si branitelj ove jebene države, vodi u pičku materinu. Tako je. Meni odgovaraš na pitanje. Pa dobro, ako si čovjek može veli zadovoljiti. Pa kako buš čovjeka zadovoljiti, Bog ti majku jebu? Pa ja te bušati, kad si rekao, amo mi glave. Evo, baš imam mnoho šakala.